за одежду на видео, я сам Стефан Иванович, и давай снимем коллекцию моих. Прежде чем начнем от папуча, так да, просто папуче ове. Те сам я мислим купил, где си купил? Не знаю, где сам купил, заборавил сам. И а сад моя следующая папуча. Други папуче су ове, те сам купил у Турској за 5 евро, люди. Томи Хилфигер, онда сам их мало на игрушну футболу нима, папучал. И следеће патике су ове, које су ми мало велике, то су копачке. И ако је видео стигне до 30 лайкова, ја дајем моје патике на giveaway. Може? Може. Znači da im ih ne givave ako stigne do 30 lajkova. Sljedeći patike koje imam su ove patike, to su za salu, za futbol. Vidite. Sljedeće patike su, ja mislim, isto neke kopačke. Da, jesu. Koje mi se ne sviđaju. Meni se uopšte ne sviđaju, ima to kao jezik. Broj je, čekaj, koji je? 35. Znači, ono, ko nas 35 nek se javi. Da li mi ne trebaju? Imamo druge patike. To su... Čekaj, sam vidim koje. To su ove isto neke za sala, ali te su veliki, te ne nosim noš. To su ove. Brušne su. Evo me druge patike, a to su, ja mislim, da, kanadženke. Te možete da kupite u Ušće. Ja sam ih platila, ja mislim, 5 patike kanadženke. Sljedeće patike su, da vidimo koje. To su moje, ove, Vapor Max Off-White. To mi je Vapor Max samo dubok, i ja vidite ovdje koliko je dublje, do njih obišu. I moje omiljene patike koje najviše volim, to su ove bele hrače. I njih sam platio... Ne znam koliko sam ih platio, kupio sam ih u Ušće, u Nike, imate ih kupite. Sad ne znam koliko koštaju, ne znam koliko možete naći. I to je to za ovaj video, ako vam se svidio, obavezno like, share, subscribe. Ako ovaj video stigne do 30, onda dajem patike na giveaway. Ako stigne do 10 lajkova, moja sestra, šta ću onda raditi? Evo, može onda raditi kolekcija njenih patike.